I pozdrav svima i danas na testu jedan jako zanimljiv monitor. Zašto? Pa kada vam kažem specifikacije i cenu, delovat će verovatno čudno. Generalno ste navikli kada radimo sa LG-em, obično to budu neka premium rešenja, premium monitori. Međutim, ovo je najblaže rečeno jedna jako čudna kombinacija. Dobijate monitor od 32 inča, 165 Hz, G-Sync, AMD, Premium, FreeSync, znači ima sve, prava gaming mašina. Međutim, rezolucija je Full HD, što je opet, ako ste budžet orijentisani, super, jer imate 165 Hz, a Full HD treba vam jeftinija grafička i tako dalje, ako pravite neku jeftiniju kombinaciju, to je super što imate opciju da te igre igrate u 165 Hz na velikom panelu. E sad, ono što je još zanimljivije od svega toga je da ovaj monitor košta samo 200 evra. Jer opet 200 evra za 165 Hz, 32 inča monitor nije baš nešto često što možemo da nađemo, pogotovo ne od nekog premium brenda. E sada, da biste došli do tih 200 eura, bili su potrebni određeni kompromisi, pa ćemo danas proći kroz sve to. Prvo što se tiče dizajna, mislim da je sasvim okej, ivice su prilično male sa ove tri strane, dole malo debljova, ali realno sasvim okej. Plastika je sve, ali ne deluje nešto preterano jeftino, jako se lako sklapa monitor, tako da što se tiče tog nekog dizajna ja stvarno nemam zamerku, pogotovo što se eto monitor kao nalazi u jeftinijoj kategoriji, ali uopšte ne izgleda jeftino, baš izgleda lepo monitor, vrlo onako fino određen, tako da to je super. Druga stvar, moramo manje više odmah da pričamo o slici, panelu i tako dalje, znači ovo nije IPS panel. Ovo je VA panel i kad kažem VA, ljudi koji se možda malo razumiju u monitore, verovatno prva stvar koja mi pada na pamet je loš ugao vidljivosti. I naravno, pošto kod VA panela obično imate brži odziv, to je otprilike neki kompromis da kažemo. I što se tiče uglova vidljivosti, nemam puno zamerki. Iskreno, pozitivno sam iznenađen jer da stanem i sa neke druge strane, prilično se okej vidi. Osim jedne stvari, jako je čudno to sad prikazati, ali u zavisnosti gde stojite oko monitora, na primjer, ova ovde ivica i ova ovde ivica, ako gledate ravno, ok, izgledaju, ali ako gledate malo iz ugla, to jest ako se malo udaljite, izgleda, možda čak i nećete vidjeti neki deo interfejsa ovde ili neko slovo ako je baš ovde u ivici, jer izgleda kao da se panel nekako zakrivljuje prema unutra. Što je onako dosta čudno, viđao sam to i kod nekih drugih monitora, ali moram to da naglasim kao manu, jer to je prilično vidljivo i možda će mnogima smetati. Drugi veliki kompromis ovde, sad s jedne strane jeste kompromis zbog cene, s druge strane ako želite Full HD i ne želite da dajete mnogo više para za jači računar, onda ovo i nije kompromis, nego birate ovo, a to je rezolucija. Rezolucija od Full HD na 32 inča, pa diskutabilno. U igrama generalno nije problem i ne smeta, ali u interfejsu, tekst i tako te neke stvari, internet, browsing, gde jednostavno se vide pikseli. Sad, meni to smeta, opet ja sam navikao na 4K panele već godinama, tako da ne mora da znači da će svima smetati, ne mora da znači da će svako primetiti. Ako mislite da vam ovo možda potencijalno pravi problem, možda bih pogledao prvo monitor u radnji, jer možda vam neće smetati. Meni smeta. Ja ne bih mogao da koristim ovaj monitor. Mogu bi naravno za gaming, za filmove i za tako dalje, ali kažem kada ste u Windowsu, kada klikćete, kada gledate ono ispod ikonica, stvarno se tu vide pikseli i meni lično to dosta smeta. 5 milisekundi, gray to gray je odziv, što je okej, osvetljenje do 300 niti, što je opet okej, dakle dovoljno je osvetljen monitor, tako da tu nema nekih zamjerki, to sve okej standardne specifikacije. Od nekih, da kažemo, bonusa imamo i HDR, ali ne znam sad koliko ljudi će to realno koristiti na ovakvom monitoru. Ono što je mali minus po meni je to što imate jedan HDMI i jedan DisplayPort. Šta to znači? Možda ćete željati da povežete recimo konzolu i PC na ovaj monitor i onda ćete morati konzolu na HDMI, a PC ćete morati na DisplayPort.
nije mnogo strašno, ali bih iskreno voleo da vidim dva HDMI porta i recimo jedan DisplayPort, plus 32 inča, vi realno na ovo možete da zakačite i ono neki priključak onaj digitalni za kablovsku, da gledate TV, mislim ono, može bez problema, tako da sa te strane imate potencijalno i tu opciju. Kao što sam rekao, od gaming opcija tu je i G-Sync i AMD FreeSync Premium, to lepo izgleda. Ne mogu da nađem tu neku zamerku, stvarno 165 Hz izgleda sjajno, dakle vrlo lako, nema tu nešto posebno da se podešava. Što se tiče kontrola, ne može bolje, znači ja obožavam LG-ev ovaj interfejs, znači imate ovde joystick, uđete, menjate sve, čačkate i tako dalje. Tu su vam čak i ove neke gamerske kontrole, čisto da vidite šta je upaljeno, znači da vam je trenutno upaljeno ovde, na primer sada je 165 Hz, Basic FreeSync, HDR je isključen, response time je fast i tako dalje. Dakle, na kraju i donesemo neki zaključak. Jedina stvar koja je meni ovde zamerka je veličina ekrana i rezolucija, taj spoj. Opet, ako gledate ovakav monitor, možda vam to ne smeta, možda ste to i želeli, tako da dobro razmislite, kažem, ako se slučajno razmišljate da li vam to smeta ili ne, najbolje da pogledate negde ovaj monitor, jer ja kažem, u mom nekom iskustvu, u gamingu, u ono, filmovima i gledanju sadržaja, sasvim je okej. Međutim, kada sam u Windowsu, kada sam u tom nekom interfejsu, sajtovi, ono, dosta se vide pikseli i to može smetati. Tako da sve ukupno ostalo, nemam zamjerke, mislim, stvarno 165 Hz, veliki monitor za 200 evra, za one koji možda žele to da imaju veliki monitor, a da opet imaju i dalje veliki FPS, a da ne plaćaju nešto previše, stvarno može da bude dobra opcija. Volao bih da vidim isto ovo u 27 inča da probamo i mislim da bi to onako bila puckica, još kad bi bilo 40-50 evra jeftinije od ovoga, do 200 evra onako, možda 170-150, mislim da bi to bila full preporuka bez razmišljenja. Tako da to vam je to što se tiče ovog videa, ako vam se dopao, ostavite like, vaš komentar dole i vidimo se u sledećem klipu.